Ježić. Pogledaj šta sam ti doneo, rekao je otac Radenku, stavljajući na pod neobičnu mrku gužvicu načičkanu bodljama. Šta je to? Upitao se Radenko. Malčica je uplošen. Ne pogađaš? To je jež, korisna šumska životinja. On je miran, ali ga ne možeš milovati kao psa, jer ćeš se nabusti na njegove bodlje. Tog časa se bodljikavo klupče razmotralo i pojavilo se duguljasta njuškica. Baš je sladak, uzviknuo je Radenko. Mogu li se igrati sa njim? Ne, sine, jež nije igračka. Ako ga budeš dirao, može da ugine. Pusti ga da se najpre privikne na kuću. Daj mu mleka, a posle ćemo ga pustiti u baštu, da na proleće tamani štetne insekte i sačuva nam zasad. Čiča miča i gotova priča.